Ne smem da dodirnem plavu boju u Stumble Guysu i hajde da vidimo koja će mapa da bude. Nemoj mi samo neka koja ima plavu boju. Ako bude imala plavu boju dole, ja odmah gubim. I to, jel ovdje ima plava boja? Nema plava boja. I sad neću lano dodirati plavu boju, bukvalno nigde ovde. Ok, ajde da vidimo. Ja opako sad... Ok, dobro je. Ovo je dodirnuta plava boja, ovo je dodirnuta plava boja. Znači, bukvalno su me ljudi gurnuli i sabotirali su me. I ja sam sad dodirno plavu. Ok, ajmo brzo na ovu stranu ovako. Ok, dobro. Idemo vamo spit i opet plava. Ne vredi. Ja ne znam da igram ovu igricu. Ja stvarno ne znam da igram ovu igricu. Ja sam najloši igrač. Ja ne mogu da verujem. I to je to. I bukvalno ću izgubiti. Lupite like i subscribe.